Za drugari noćas nisu oka sklopili zbog haosa koji je pravila Taras Simov, pa su mnogi od njih veoma mrzovoljni od jutros. Među njima je i Filip Car, koji je svoj bes i nervozu ovoga puta iskalio na bivšoj devojci Dalili i njenoj drugarici Irmi. Koji k ste me vas dve probudile? Vikao je Car. Ma kome ti k, srti se u život, odbrusila mu je Irma. Ma nosi se u p materinu, jadnice bedna i ti i Dalila, rekao je Car. Dalila i Irma su pevale u inat caru koji ih je sve vreme vređao. Vama treba p po glavi, k raspale, vikao je Car. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.